Pa mi u gradskoj upravi kroz subvencije dosta pomažemo razvoj govedarske proizvodnje, jer vidimo da ljudi jednostavno žele da ulažu u govedarsku proizvodnju. Više su okrenuti toj grani stočarske proizvodnje nego ovčarstvu i mi nemamo broj grla kao što smo nekada imali, ali ono što je važno, znači mi smo došli do nekakve prosečne mlesnosti, ako smo imali 3300, 3500 litara, sad mi imamo grla koje daju 5, 5,5, 6000 litara mleka, tako da smo povećali količinu proizvedenog mleka i popravili kvalitet, tako da će za te mlekare koji budu radili sigurno biti mleka, a nadam se da će one povući i druge stočare da i svojih sredstava i uz pomoć države i uz pomoć Fonda za poljoprivredu gradske uprave povećati svoje stado.